događaj iz detinjstva koji ćeš uvek pamtiti? Kako sam učila da vozim motor, pa sam pala. Imam oželjak. Zbog čega bi se odrekla svoje karijere? Pa zbog svoje porodice bi se odrekla svega. Najluđa stvar koju si uradila zbog ljubavi? Putovala sam na 2 dana, baš daleko. Da li bi se ušišala na ćelavo zbog uloge? Možda, ne znam. U kojim situacijama treba borki da se sklanjamo sa puta? Kada ste nevaspitani. Na koju foru za muvanje bi odmah pala? Pa padam ja na razne glupe fore, ali na primjer lepa si, bude si za mene. Destinacija. Na koju osobinu uvek padneš? Duhovitost. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da. Koja je najoriginalnija fora za muvanje koju si čula? Pa nemam pojma, nešto me baš i ne muvaju, nemam pojma. Ne znam, stvarno. Ne znam. Da li te prepoznaju na ulici? Pa sad nešto malo, da. Šta prvo primetiš na muškarcu? Pa ne znam, nije sad kao da se zagledam, ali ako je nešto duhovit ili tako, onda se kao... Onda možda obratim pažnju. Ili ako je ono sad dane, ako je baš nešto zgodan, pa naravno da primetim. Najluđa stvar koja si uradila u javnosti? Radim svakojake lude stvari u javnosti. Da li bi prvo prišlo dečku? Da. Da li ti teško pada snimanje slobodnijih scena? Pa vremenom sve manje i manje. Da si žena na jedan dan, šta bi uradio? Verovatno ne bih izlazio iz kuće. Koliko ti je duga kosa kad ispraviš kosu? Po negde do ovde. Kako izgleda po tebi idealan odmor? Idealan odmor? Pa, na primjer, ja ležim, neko mi masira stopala, jedem krempite ili profiterole i stiže poruka da je legla uplata. Da li bi pustio kosu ili da li ne možeš da pustiš kosu? Pa ne znam šta da pustim. Da je sutra smak sveta, šta bi prvo uradio danas? Otišao da jedem kolač. Kakav si bio kao dete? Jako poslušan i štreber. A s kim bi voljela da snimeš duet? Otišao je taj čovek. Otišao je taj čovek. Jedan je bio Toše Proeski, a drugi je bio Toma Zdravković.